Ovako su deca iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj dočekala danas gradonačelnika Vasića i njegove saradnike na otvaranju dečijeg igrališta u parku Kale. Prostor koji je nekada, slobodno se može reći, bio pravo ruglo, uskoro će biti ponos Pirota. Naravno, bio je neophodan dug proces da se to ostvari. Vrlo je teško i komplikovano rekonstruisati kulturno nasleđe koje je viševekovno. To kažem zato što su potrebni istražni radovi, arheološki radovi. Potrebno je dugo vremena raditi na projektno-tehničkoj dokumentaciji i uskladiti tu projektno-tehničku dokumentaciju sa uslovima Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. I mi smo sve to dugo godina unazad radili. Evo, došli do trenutka kada smo obezbedili i novac za rekonstrukciju ne samo gornjeg i srednjeg grada, nego, kao što vidite, i donjeg grada i prilaza samoj tvrđavi. Odnosno, ono što smo imali na umu, a zapostavljali godinama, kao što je Pirotski kej, kao što je Pirotska tvrđava, da su to veliki potencijali Pirota, sada smo ih, čini mi se, vratili na svetlo dana, uperili reflektore u njih i sada svi jednostavno vide kolika je to lepota. Gradonačelnik Vasić podsjetio na sve ono što je ovde urađeno. Radili smo najpre sa komunalcem park koji je prilazni deo tvrđave, gde su se mnogi bunili, ako sećate, jer nisu otprilike mogli da naprave viziju šta želimo, a sada vidimo jedan od najlepših parkova u gradu. Bunili su se i oko skulpture Jabučila, mislim da je i ona neka vrsta zanimljive skulpture koja privlači pažnju, neću da ocenjujem umetničku vrednost. Zatim smo pristupili donjem gradu gde je takođe dosta bilo potrebno i para i projekata i donji grad sada izgleda veoma dobro, pogledajte, drveće je uređeno, trava je dobro održavana, sada smo napravili jedan prelep prostor za decu, kao što ste videli, deca se raduju, to je takođe izvelo naše javno komunalno preduzeće Komunalac uz, naravno, finansijsku podršku grada. Vrednost te investicije je 3,5 miliona dinara. Kruna čitavog ovog kompleksa biće rekonstruisana tvrđava Kale. Vasić je sa saradnicima danas obišao radove. To radimo u okviru prekograničnog projekta zajedno sa Montanom. 405.000 eura je deo koji se odnosi na grad Pirot, negde oko 350.000 eura su sami radovi, a drugo je ono što ćemo razvijati i ono što je potrebno da ljudi koji dođu tamo vide, dakle audio-vizualne programe, razne vrste prezentacija, kvalitetna rasveta, na ulazu će biti jedan lep infocentar, suvenirnica i tako dalje i tako dalje. Sve kule će biti otvorene za posetioce i mi smo već konkurisali u nastavku programa prekogranične saradnje takođe sa Montanom. Očekujemo, nadamo se da će i taj program proći, to je vrednost negde oko 110.000 eura i mislim da ćemo na kraju ta dva programa imati kulu onako za ponos i za respekt i za pokazivanje i za turizam. A zbog brojnih mališana iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, park i igralište su već danas opravdali svoje postojanje. Deca su oduševljena. Zovem se Draginja i baš mi je lepo u ovom parku. Što i dolaziti ovde da se igraš, da šetaš? Da. Zovem se Nikola Đurov i ovaj park mi se najviše sviđa i dolazim iz vrtića Jova Zmaj i ovaj park mi se najviše sviđa zato pošto ima ljuljaške. Ljuljaške, hoćeš li dolaziti ovde? Da. Zovem se Emilica Vojinović i iz vrtića sam Čika Jova Zmaj. Kako se tebi sviđa ovaj park? Lep je. Šta ti se najviše sviđa? Što su dodali ovo igralište. Igralište, ovo drveće, trava, lep. Da. Da, kako se ti zoveš? Zoran. Zorane, Zorane, šta se tebi ovde najviše sviđa? Sviđa mi se zato jer pre nije bilo ovo, a sad ima to. Lepo ova trava, ovo drveće, igračke. Da, lepo je. I meni se baš sviđa. U gradskoj upravi vode računa o svim detaljima. Planirane i ograde oko čitavog kompleksa, uređenje pristupnog parkinga. Za to se već priprema projektna dokumentacija. Biće otvorena jedna kafe galerija i nekoliko ugostiteljskih objekata u tipskim kućicama poput starinskih dućana. Za realizaciju svih ovih planova biće neophodno još najmanje 2 ili 3 godine.